dakle, Srba sa Kosova i Metohije, zahtev ljudi, zahtev liste koja čini deo njegove organizacije je za predsednika Republike nevidljiv. Za predsednika Republike nevidljivi su, dakle, od pre neki dan svi Srbi sa Kosova i Metohije. Do pre par dana video je bar one svoje poslušne, sada ne vidi više ni jednog Srbina na Kosovu i Metohiji, ne vidi ni jednog državljanina ove države, građanina kog mora da štiti i brani država. I to je katastrofa. I mislim da smo zaista sada stigli do kraja. Ono što ljudi moraju da znaju i što mora da bude svima jasno, akt ili čin izdaje Aleksandra Vučića stiže do kraja. Mora se brzo zaustaviti, u protivnom, od nas kao naroda i od ove države neće ostati ništa.